Da. E, reci mi, evo, upravo nam je stigla i gošća, Ana Kokić. Nije slučajno zašto vas dvoje ćete sedeti sada zajedno. Ti si radio, možeš slobodno, Ana, ući. Dobro jutro. Dobro jutro, Ana. Izvoli. Svima. Evo da vas ljubim. Ajde, ajde. Kad sam trebala. Da, da. Za dobro jutro. Radio se jednoj fotografiji, ili tako? Jeste, jeste. Ukratko, naš studio je specijalizovan za izgradnju brendova. Međutim, igrom slučaja bavimo se tom visokom produkcijom u okviru print advertisinga. I prošle godine je moji poznanici, prijatelji Goran i Vlada iz OK Benda su me prvi put kontaktirali sa željom. Pitali su me da li bih htio da uradim za njih fotografiju, da to izgleda nešto drugačije od svega ovog što se radi na estradi. Mi nikad nismo razmišljali da se bavimo estradom, stvarno. Ali želja da prihvatimo taj projekat je bila veća od toga našeg razmišljenja. Prihvatili smo jer smo znali da ćemo da napravimo nešto drugačije. I toga se naravno i krenulo. Oni su izdali za City Records. Ljudi su mogli da vide taj njihov novi identitet koji smo pripremili za njih, koji je totalno bio MTV. Ana je naravno videla to, a pošto se znamo malo te ne ceo život, isto me je pitala. Znači, ne možeš da pobegneš od estrade, koliko god se trudio da se oslobodiš toga i da kreneš onako da budeš ozbiljan, da, poslovan. Da, pa ne želim da pobegnem, koje, mislim, to je sve, da kažem, sastavni deo života. Ja sam i na kraju krajeva, uz tu karijeru koju sam vodio nekih 10 godina, upoznao i mnogo ljudi u gradu i izgradio neke poslovne kontakte koji su mi kasnije koristili pri ovoj karijeri. Da. Ana? Zašto kasniš? Ne, zašto kasniš? Mi se ne dođe da dođe na vreme. Zaglavio mi se lift od garaža, nisam mogla da izvinja kolima, pa trče na ulicu, pozostavlja i taksi, pa molim vas, požurite i tako to, ali dobro. Eto. Bitno stigla da si stigla. Da, da. Bitno da sam stigla, da. E sad bih ja zamolio režiju da pusti upravo te nove fotografije koje je Marko uradio za Anu, pa eto, Ana, možeš i ti kako da prokomentarišeš. Da, da. Kako je bila saradnja inače sa Markom? Sjajno. I naporno. I naporno. Mogu da priznam da je bilo naporno, jer smo ove fotografije radili, vidite u Macu, kako je slatka. Da. Maca, to je u... Igrali smo se sa njom. Sporedna je, naporno ove slike. Evo, meni ove slike izgledaju kao... A ko je ono, slike za neki film. Ne. Sjajno, sjajno. Nije, Marko, te model iznemljen za tu priliku. Aha, dobro. Inače, fotke su rađene, dakle, za omot novog tvog albuma koji izlazi kada? Evo ovih dana. Neću više da pričam. Nikad izlazi ni šta je kako, ali evo, jednu pesmu sam već izbacila kao najavu za album. I gotovo je, sve je konačno, završavamo i već od ponedeljka se predaje CD u štampu, tako da, eto, vidjet ćemo čim se to završi, album izlazi u prodaju. Da, ok, ja samo da pitam režiju, da li je spreman Anin playback? Da li pesma prva ili druga? Prva. Prva? Pa da malo presečemo ovaj razgovor muzikom, jel se slažeš? Slažem se. Izvoli. Sound of Balkania. Ale lelelele, šta ako se ti u mene zaljubiš ko svi? Hey Serbia, this is Kosti, presenting the new hit of Ana Kokić. Everybody in the air! Čujem. I tako ne bih, tako sve bih, mili moj, ek samo da si moj. Ja možda jesam, možda nisam kao sve, ali pak sa mnom bi ti bilo najbolje. Biću ti sve i ništa, samo nikad broj.
Ako se ti u mene zaljubiš, ko svi. Ana, super je pesma. Baš sad komentarišemo pesme. Vrati zaista, se, vrati, vrati se kod nas. Zakasnila si sad. Zakasnila si da možda sediš. Evo, baš je Marko pitao ko je radio na ovoj pesmi. Pa ja kažem da su to neki poznati producenti iz Rumunije, je li tako? Jeste, Kosti Onita. Aha. On je radio ovu pesmu. Naravno, tekst je rađen kod nas. Tekst je radila Jelena Trifunović. I stvarno sam baš je veselo onako pesma. Jest, a pravda. Oni su komentarisali pesmu, a ja moram da prokomentarišem da fenomenalno izgledaš. Stvarno fenomenalno izgledaš. Od, od prošlog složiti. Puta sam skinula one stomačiće. Jeste. Da. Tako da, hvala puno. Trudila sam se, eto. Rekla sam sebi, nećeš više izlaziti album i sad preseci i gotovo, kraj. Ja. Evo, pomenuli smo Rumune. Ko još radi na albumu? Na albumu su radili momci iz Atelja Trag, Marko i Nebojša, radio je Vuksan, radili su Blizanci, Jelena Trifunović, Jovana Radosavljević, Damir Handanović, Braja i mnogi drugi. Ja se izvinjam ako sam nekoga zaboravila, ne mogu sad. Baš ima dosta, dosta autora na albumu i onako bit će jedan veliki šareno, comeback. Da kažem. Pa da, ja se nadam iz tvojih usta Božuši. Marko, kako ti komentariš pesmu, jel ti se dopada? Da, dopada mi se, pa ima dobru energiju. Aha. Ima dobru energiju i mislim da je to najbitnije ljudima, da im se svidi energija neke pesme, da bi uživali njoj, da bi je slušali, dobro sad to gledam s profesionalne strane, da bi slušali što više puta, da bi slušali na kraju. Vesela je, letnija onako. Znaš, da prokomentarisao si da energija podsjeća na pesmu Ane Nikolić Romalero, je li tako? Da. To je super, to je kompliment. Ana. Marko inače čuo i ostale pesme, da smo radili slikanje, ja sam donela CD i puštala. Čisto eto zbog atmosfere da bi on čuo šta je kako i onda 12 sati trenutku trajalo slikanje, rekao mi Marko i da se nisi poželila ni jednog trenutka. Ne, jako disciplinovano, stvarno moram da pohvalim. Na kraju već jesam, dobro, ne moraš baš toliko da me hvališ, ali na kraju sam se poželila sa ljudi, ja ne mogu više. Ali on je rekao, izdrži, ovo je poslednje. To sam u zadnje 3 seta govorio. Tako da, ali dobro, super. Svašta smo mogli da pročitamo u dnevnoj štampi ovih dana vezano za tebe, vezano za neki razvod. Ti si to demantovala. Pa i da se razvede toliko dobro izgleda da ovi muškarci će svi da se obraduju. Da. E sad, otkud novinarima ideja da se tako nešto napiše? Stvarno ne znam i ja bi to volila da znam. Da. Eto, izgleda su se svi razišli, pa smo sad mi došli na red. Da. Ti si, slušao sam jedan tvoj intervju, rekla si da je to povezano sa, tvoj suprug potpisuje novi ugovor, je li tako? Da. Za neki inostrani klub, pa su verovatno... Ne, to još ništa nije sigurno. Aha. Znači, još ništa nije sigurno. Postoje velike šanse i da ostane ovde da produži ugovor sa Partizanom, ali o tom potom. Znači, ni on, ni ja još ne znamo šta će biti i kako će biti. Da li će ostati u Partizanu ili otići u Italiju ili u Mađarsku ili ne znam gde, pošto ima ponuda sa svih strana. E sad, vidjet ćemo, još uvek traje to vaganje šta ćemo i kako ćemo. Dobro, koliko potpiše ti ćeš ići sa njim? Da li je Italija, da li je Mađarska? Pa, odlazit ću povremeno, sigurno. A sad, zbog mog posla ovde. Mislim, stvarno... E, pa to kako usklađujete? S obzirom da ti uveče noću pevaš, a on, pretpostavljam, spava, preko dana ima treninge. Kako obaveze uskladete? Ja moram samo da kažem da sam mnogo srećna što se bavim ovim poslom i da mnogo više mogu da se posvetim deci, da im pružim i pažnje i svega, i čak sam i u veće mogućnosti da im pružim i što se materijalnog tiče. Jer ja radim samo vikendom. Ja radim 2 do 3 dana u nedelji noću i nije mi teško da manje spavam, da ranije ustajem kako bi bila sa njima, tako da sam ja preko cele nedelje non stop sa njim. Mislim, sigurno da sam u prednosti u odnosu na one majke koje rade svaki dan od 8 do 4 popodne.
Tako da ovaj, nema uopšte priče o tome. Ne. Još moram samo da te pitam, album izlazi u produkciji koje kuće? City Records. City Records, je li tako? Da, da je jedna mala promjena, ali u dogovoru sa Grand produkcijom i sa Sašom Popovićem mi smo razgovarali i on je rekao da misli da bi bolje ovaj album prošao, pošto je naravno zabavni, Grand se okreće više narodnoj muzici, da bi bolje prošao u City Recordsu i naravno sa tom izdavačkom kućom sam napravila lep dogovor i to je to. Dobro. Dakle, eto, dragi gledalci, obratite pažnju na novi album Ane Kokić koji izlazi uskoro u produkciji. Sad baš uskoro, za koji dan. City Records i naravno na rad ovog talentovanog momka Marka Jankovića, a sve više informacije na markojanković.com. Kako smo ti reklamu napravili, pa to je strašno. Hvala puno što ste bili naši gosti. Hvala vam.